deseta epizoda podcasta U četiri zida i Aleksandar Medan, odnosno Medan, ovaj, za sve one koji ga znaju i koji prate njegov rad i rad benda u kojima je svirao, dobro poznat lik. Dugo se nismo videli ovako oficijalno i razgovarali, ali ovo je zapravo drugi pokušaj da snimimo podcast. Da. Nadam se da će ovaj put biti dobar. Kada smo poslednji put razgovarali, da kažem, o nekom tvom muzičkom radu, to je bilo band Soulmates, odnosno album koji je izašao, to sad možda nema 10 godina, ali... Boga mi ima. Boga mi ima, da. Da, 2014. Da. Šta se sa time desilo i kako je to na kraju sve prošlo kada su u pitanju Soulmates? To je bila ekipa zapravo koja su onako više kao drugari koji da, su se posle dužeg vremena našli i kao krenuli da sviraju. Pa kao klasična neka priča, ono... ja neko vreme nisam se bavio aktivno muzikom, odnosno aktivno, ja sam se uvek bavio muzikom profesionalno do 2004. godine, tako da, naravno u bendu Love Hunters, tako da, jedan period sam imao kao da mi se jako sviralo, imao sam ja i pre Soulmates-a neke pokušaje sa Maretom i Vovom, kako se zove... Evo sad je baš bio čonta, pa sam se nešto kao prisetio. Sa Maretom Vukmanovićem? A da, sa Maretom. Aha, već ne znam to. Da. Svirali smo kod njega u studiju. Aha. Da, i tu smo nešto pokušavali, pa tu ima sigurno recimo 3-4 pesme koje će se naći kasnije, samo u nekom drugom, ili tako, aranžmanu, koje će se naći kasnije na tom... albumu Soulmates 1971. Da. Ja sam ga nazvao tako, mislim sam da je to cool, jer mi smo to godište. To je vaše godište zapravo. Tako je, da, to je naše godište i to je u stvari band, čita band je kao Lale Singer, ja, znači kao taj u stvari neki nulti Love Hunters, jel tako, kad bi priključili Mumina, to je to. S tim da je ovo isto, jel tako, na engleskom, pesme su moje, aranžmani i tako dalje, ali zajedno smo nekako to kreirali i imali smo tu neku priču, želili smo da napravimo neki omaž detinjstva naš, kao toliko smo toga radili zajedno kao klinci pre toga 20 i nešto godina, možda čak i 30, ne znam, mi smo se prvi put našli kao da sviramo ozbiljno recimo 84. 5. Love Hunters su nastali 87. To je znači neka rana, ono, srednja škola, ako ne čak i osnovna, a? Pa bilo je kao osnovno, ali nije bilo tu još kao benda. Čak smo imali instrumente i sve, ali neki tamo početak srednje škole, da. Znači, 84. 5. da, to je kao neki početak kao srednje škole. Da bi dve godine kasnije uleteo Mićko i to je u stvari početak Love Huntersa. Znači, Soulmates su zapravo... Samo ime benda kaže, mislim, razumeš? Pa da. Mislim, ono, tu nema neke, sad mnogo neke filozofije kao. Kao ime albuma, znaš, to je neki omaž kao detinjstvu kroz neku retrospektivu muzike koju sam ja u životu slušao, voleo, odrastao, a nadam se i oni, pošto su vrlo brzo skontali čitavu priču i pesme su im bile, ono, kako se zove... Legle su im, da? Da, legle su, ono, kao, bile su, ono, kao... mega ultra giga, i onda smo na tom nekom, kako kažem, pravcu napravili prvo 10 pesama, a onda se to toliko već otvorilo, pa smo napravili još 10, pa ne znam, ja sam snimio sa njima 24 pesme, za recimo godinu i po dana. To je baš produktivnost, onako ozbiljno, da. Pa jeste, znaš, ja sam ono, kad sam otkrio tu neku priču da mi se to radi, kao i svaki čovjek u životu, kad ti se nešto radi, produktivan si, jel tako? Da. Sad u kom pravcu to ide, da li se to nekome dopada ili ne, to je sad neka druga priča, ali... Dobro, da. Doći ćemo na Soulmates, nadam se kasnije u toku razgovora, jer je to zapravo... kao što si rekao, neka ekipa iz detinjstva koja je bila nukleus Love Huntersa. Vi ste kao klinci, srednjoškolci, krenuli da svirate i to je bila postava negde do prvog albuma, je li tako? Jesam dobro rekao. Mislim, prvog albuma, šta je prvi album? Dobro si rekao, klasika. Da. Dobro si rekao, to je bila ta... Samo Minom, da, naravno. Da, to je bila ta postava. A onda se dogodilo tu, da smo mi zapravo... Sad sam slušao čonta dok je pričao, otišao u vojsku, pa mu se ceo život... I mi smo otišli u vojsku.
mi nismo mogli da snimamo 80. godina album zbog engleskog jezika, nikako. Mislim, da, to jeste, to znaš, stvarno. Nikako, mi smo izdali tu kasetu Mr. Montenegro Records, to smo pričali u toj prvoj, u tom prvom podcastu, znači 399,99 dinara. E, varijanta, tako je, da. Pustit ćemo ko želi, ko bude platio, mislim, tamo neće baš naći mnogo nekih priča, pošto smo bili ovako, znači, ne mi. Ne smo da otkrivamo. Ne smo da otkrivamo. To će biti, dakle, samo za prave fanove. Samo za prave fanove. Ako plate, tamo će svašta čuti. Podcasta u četiri zide. Ne. Dakle, ta postava Lale, Singir, Mumin i ti, da, to je postava koja je krenula sa Huntersima. Odmah na engleskom, vi ste odmah dosta svirali zapravo. Jesu, i po Novom Sadu, pa ste čak Novom malo Sadu, išli. Ja mislim da smo imali sigurno 40-50 koncerta. U Novom Sadu. A majke. Pa evo, ja samo mogu da ti iz glave sada nabrojim recimo 15-20 mesta da su mi svirali. Od nekih srednjih škola, neki gitarijada, glupost. Mislim, nemam pojma. To je jako puno bilo. To je znači mnogo više prostora za svirke u Novom Sadu nego danas. Tada? Da. Mislim. Pričamo o drugoj polovini 80-ih, ili da? 86-a, 7-a, 8-a, 9-a. Pa to je strašno. Mislim, to su sve prostori koji su bili manje više ono, totalna alternativa, nemaju veze s mozgom. Ako pričamo o nekom profesionalizmu, ali to uopšte nije bitno. Mislim, kad imaš 16 godina... Da, 16 godina, te bitno sviraš. Tako je. Jedna, nama je jedina kao priča bila kao da mi sviramo i da u jednom trenutku se stvori neki uslov da bi možda nešto mogli da snimimo i objavimo. To nam je u stvari... Znači, ajde kažemo ono... jedna drugu, jel tako, o ljubi. Da. Ali to nam je bilo kao, to nam je bio kao main. Ono, da. Kao da snimimo nešto. I onda smo mi kao nešto snimili, par nekih pesama, pa smo onda celo leto svirali, skupili neke pare, pa snimili još par nekih pesama. I Karadža, Mr. Montenegro Records, je objavio tu neku prvu kasetu, sa koja je to godina, ne znam, čini se, osma. 88. Da. Čini se 88. I mi smo sad mislili da s tim negde kao krenemo da nešto kao se tu nudimo nekome. Međutim, tad je takav antagonizam bio, znaš, ono kao takav animozitet prema nekom engleskom. Kao mi smo, ja to i dan danas mi nije kao jasno, znaš, kao ljudi su išli na koncerte raznoraznih stranih bendova koji su punili stadione, hale. I sad kao odjednom ti na engleskom, ali kao ti ne možeš jer kao ti nisi iz Engleske ili ne znam, iz Amerike ili... Da, to se dugo smatralo za jezika. Potpuno neverovatno. I onda su nama kao svi sugerisali, kao, a vi ste super, super vam je muzi, sve to. A što kao radite to na engleskom, kao... To ljudi ne razumiju. Pa kako ljudi ne razumiju? Koncertine Tarnija, ja idem, ne znam, lupam. Evo, prvo mi kao u glavi je bio u Zemunu. Zemunovom stadionu. Da, 25.000 ljudi rekao, pa što ti ljudi idu na Tinu Tarnija? Svi znaju sve pesme, da. Pa kao drugo je to. Aha, okej. Šta je prvo, pa kao, pa, ali vi, aha, znači mi, dobro. I onda smo u jednom trenutku skontali da suviše, ali jako puno energije su mi u to, ono... Znaš, nama je u jednom trenutku to bilo sve. Ali bukvalno sve. Doručak, užina, ručak, užina, večera. To ti to bilo kao. Legneš da spavaš, samo tu nisi, jel tako, ne svojom voljom. Samo tu nisi u toj priči. Čim ustaneš, ta priča kreće. Kakva škola. Da. Ma da, kakva škola, kakvina. Samo je to. Kao band Muse. I onda onako razočara se već sa 16-17 godina, jer shvatiš da ono kao šta god ti želeo, naš kojim god pravcem išao i tako dalje, sad ne pričamo o publici uopšte o nečemu, nego o mogućnosti da se predstaviš. Razumem. To je jednostavno bilo nemoguće. Ne dobiješ ni priliku da objasniš zašto ti sad ne. To... Da. To kao snimiti u nekom dobrom studiju bilo šta, to je bilo kao potpuno nemoguće. Još kao ti sa engleskim odmah je bilo kao ne mislim, ajde. A na drugoj strani onda događaju se bendovi. I sad se sećam te kao rock scene. Znaš, meni je malo smešno kad pričamo kako se zove, to je kao bivša Jugoslavija, to je, znaš, neka priča koju mnogi ono stalno kao nešto potenciraju kao rock nacija, rock muzika, a zapravo to nije tako bilo. Znaš, to je bilo jedno 70% ultra odvratluka. Pa čak koji možda se, i, koji, i možda i više. I više, da. Da, tako je. Dobro, ja sam... Htio se budiš korektan. Da, budem korektan, da ne budem kao negativan. I to se sve vodilo pod rok. Jeste. Kao, znaš,
Zašto kao? Zato što ovaj kao natapira, ono ima ne znam koju gitaru, kao to je rock. Ovo nema veze s vezom, a ne s rockom. Tako da ovaj, kako se zove, ono malo što nije taj kao procenat, to su već bili bendovi koji su radili čitave 80-te, koji su ljudi znali i oni su se mučili. Mislim, da se ne lažemo, osim par nekih velikih bendova, tipa Riblja, Čorba, Azra, Dugme i tako dalje. Pa da, pa bio je Firči ovde gost, pa rekao otprilike da je EKV nešto tek sa Ljubav albumom, recimo, ako ne čak i sam ja sam, je krenulo da svira tako velike prostore. Ja sam ispratio čitav, recimo, EKV, to je, kako da kažem, mogu da pričam o tome, jer sam ga ispratio kao neki slušalac i čak sam ono i znao te neke ljude i tako dalje, da. Ovaj, nekim čudesnim spletom okolnosti, EKV je svirao do Žike, to je Ljubav. Pa to je Ljubav, da. To, oni su svirali za par stotina ljudi, mislim. To uopšte nije bitno, a oni su imali izdanje, ali tako i sve to. Je bilo velikih pesama i sve to, ali jednostavno... Ali ništa to kao to... Mainstream je bilo nešto drugo, da. Ma, sasvim sigurno, znači to nije bio mainstream nikako. Da. A kad pogledaš Ljubav i te pesme unazad, recimo S vetrom uz lice, koji je možda produkcijski najbolji album, je li tako? Meni najdraži album S vetrom uz lice. Ok, zato što je onako nekako... To su mi najbolje EKV pesme, da. Pa dobro, sad diskutabilo, šta je meni, razgovora. Tebi nije okay, ni tema naravno, tog je, razgovora, da. Tako je, ali hoću da kažem, recimo, čudno je da taj album već nije bio, ne znam, naš... Pa zato što je RTV Ljubljana ili već tako nešto koje je to izdao veze. I drugačije, prosto da, nije major, da, nije PGP, nije Jugoton, nije to TV. Da, pa da, bile samo dve ozbiljne izdavačke kuće, Jugoton kao potpuno najozbiljnija i onda ove tamo osto se je kupio PGP, osim recimo Čorbe, je li tako, verovatno, sad ne sjećam se... Da li Čorba? Čorba je bila PGP osim muzičara koji piju. To je bio Jugoton. Čorba je bila onda, PGP da. Kasnije, ali najprodavaniji album je Jugoton. Mislim da se ne lažemo. Mrtva priroda je Jugoton. To je PGP ne, isto. To je PGP. Oni su... Samo je muzičari koji piju je Jugoton. Jedino taj album. Sve ostalo je PGP. Sorry, znači. Da. Made in Serbia. Da. A dobro. A ne, ali mislim, rekao si jednu zanimljivu stvar o tom mitu koji je vladao o 80-ima i o velikoj sceni. Da, kao pa kao, mi smo ni rock nacija, mi smo... Zapravo, i tad je 95% ljudi slušalo narodnjake, samo neke druge narodnjake. A znaš kako se na to provalio? Ali je bila mnogo veća zemlja, pa je nekako jeste. Bilo publike iza ovaj... To je isto kao danas kad pričamo o rock'n'rollu u svetu, mislim, ja sam često u Americi, pa tamo mogu da, znaš, kao kad neko kaže rock'n'roll, kao, ako gledamo globalno, to više niko ne sluša. Da. Ali ako gledamo procentualno koncerti i prodate karte, i dalje to je jedna od main stvari. Samo zato što to što ti kažeš je tržište ogromno. Jest. I onda možda proguta čitavu tu priču. Što se tiče rock muzike, ja sam to skonto kad sam otišao u vojsku. Odlazim ja u vojsku, znači u mom nekom, ono, kako se zove, krugu ljudi s kojima sam se naravno odrasto družio, mislim, ono koje nikad nisam... čuo, ali čuo da neko priča o narodnoj muziku, a ono je da sluša narodnu muziku. Ja čak nikog nisam ni poznavao. Ja lično nikog nisam poznavao u Novom Sadu. Možda jesam i to nisam smatrao ja kao ne. Da. Ko, ne moraš ni da ga znaš. Tako, znaš, kao Mr. X, baš me briga. Ali, znaš, i onda kao dolaziš u vojsku i budiš se prvo jutro u nekoj kao četi. Četa ima 100 ljudi i sad ti gledaš ovako... Na prste jedne ruke možeš da izbrojiš ljude s kojima bilo šta komplementarno imaš ono kao energija da bilo šta pričate. I ono kao držite se kao zagrljeni, razumeš? Ja, a skontaš da 90 ljudi tamo ili ne sluša muziku, na to ih... Da, jednostavno i nemaju to uopšte kao... Ne, kad pričamo o muzika, malo je to glupo kao pošto je ovo muzički podcast. Znači, ali... I jako su to široke stvari. Pričamo ja o filmu, muzikom, o serijama, o muzici, o odrastanju, o kulturi. Pod muzikom mislim na rock'n'roll. Kad kažem muzika, okay. Mislim na rock'n'roll. Okay, okay. Suzimo pojem, da. Ok, znači ja govorim da, o tome, 90% ljudi nešto ne zanima muzika, ne zanima ništa. Ni filmovi, ni knjižni. Znači, mi smo nekako drugačiji odrastali. Nas je sve živo interesovalo. Ako si bio glup i neobrazovan u bilo kom, je li tako? Kao ti si bio kao nešto, kao šta si ti tamo? Jeste. Ti si bio nula. Jeste. Ili si mogao da ti kao Čale ima jako neku veliku gutu, to je bilo njih troje u gradu, kao. Pa onda kao nešto ti tu kao.
ali si jednostavno, razumeš, to je bila priča. Sad ti odeš u vojsku i gledaš te neke ljude iz svih krajeva te bivše Juge i skontaš, šta je obok te? Kako je kura? Jeste, suočavanje sa zapravo sa realnošću. To je realnost. Da. I onda mi kao pričamo rock, muzika, znaš, da nije to tako. Kao, znaš, ni u toj bivšoj Jugi se nije slušala rock muzika, nego ona je posle smrti Tita zbog čitave kulturološke priče i nekog fenomena, sad je to malo dublje za objasniti, mi smo se okrenuli ka tome, ja, ima tu jako mnogo smisla, znaš, to je bilo kao u fazonu dajmo to. Pa ja mislim da nije bilo neke globalne namere, znaš. Mislim da je samo poklopilo dosta stvari. Ne, ja mislim stvari. Da je baš bilo mnogo globalne Misliš? Namere. Da, jako, zašto? To je nekako gurano i van smisla. Zato što su ljudi generacijski... Za biznis i realnost, ljudi su izdavali ploče koje uopšte, znaš, kao... Slažem se, ali zato što su na ljudi, pre svega u medijima, došli generacijski ljudi bliski tim onima koji su svirali. Znaš, njihovi drugari, poznanici, fanovi i tako dalje. A i 90-ti su došli isto i sad su isto. A jeste, a nije sad, nije sad. Sad nemaš, dobro, sad nemaš sad vreme, u medijima. Ovo nije vreme, mislim. Ali je činjenica da su bendove 80-ih, kao i bendove 90-ih, u medijima gurali njihovi ono vršnjaci, koji su Slažim to prepoznali se. Kao nešto okay. što valja. Slažim I kao se. Imam 10 minuta, pola sata, sat vremena, daj da pustim nešto što je moje, Slažim što prepoznajem kao svoje, i što mislim da zaslužuje šansu. Slažim znači, tako je puno, tako je i Paket Anžman dobio priliku. Slažim a onda su bili ljudi koji su tu ipak namirisali i neku lovu, pa Slažim pre svega Jugoton koji je to objavljivao Slažim i još neki izdavač. Nije tu bilo love. To je jedan od retkih projekata koji je otišao kao kulturološki, ali tu je jedino bilo sve osim love. Ne mislim na Paket Anžman, ali posle... Pa to mnogo znači. Znaš, kao kad bi rekao kao prvi Šarlo. Da. Gde je tu love bilo, druže moj? Sigurno nije. Dobar, mislim. Ali je to prokrčilo put da se, ipak, znaš, kao ta neka priča pojavi malo... Sada je to da, prokrčilo pa put. Pa da se pojavi u nekim medijima, da se pojavi u nekim Postoje novinama. Postoje neke nepojmljive stvari sada, kad gledaš sa te znaš. Neke distance od maltene 40 godina, ovaj, da jednostavno ta neka, pod znacima navoda, urbana priča, mislim, ako tako možemo, sve to da navedemo, kako ona večito bila i što se tiče količine ljudi koji to kapiraju i publike i svega, nekako totalno u nekom zapečku. U stvari, Sarajevo je uvek držalo čitavu priču. Kad pogledaš bivšu Jugu, kao Sarajevo držalo priču. Jeste Zagreb i Beograd, slažem se, ali tu je bilo kao dva, tri neka stara, velika, legendarna benda, jedan i drugi, tu je to kao ništa, a sve se kao događa u Sarajevu. Dobro, ima roli Sarajevo, dobro urbanu priču, nije da nije. Znaš, pa ti da pričaš sa ljudima iz Sarajeva iz tog vremena, reći će ti da je to bio jedan ono, ozbiljno urban grad sa puno dobrih mesta i dobre ekipe koja je tamo postojala do rata i koja je prva shvatila šta će da se dešava i klisnula. I bilo je naravno i puno toga što je zapravo, kako da kažem, kontaminiralo sve i, znaš, ali aj sad kao. Pa dobro, ne, hoću ti kažem, jednostavno... Dominantno je dugo bilo, to stoji, da. To je priča naša. I sad kad mi pričamo kao o rock muzici, pogotovo sada. Pazi, to je polunebitno bilo 87. Kada je to bilo, čoveče, na svim televizijama. Ti si imao tada dva kanala, imao si... 3-4 emisije, mogu si da se pojaviš 10 puta na televiziji, 5 puta u novinama, gotovo. Ti da se pojaviš jednom u hitu meseca, ti posle možda sviraš 20 koncerata bez problema. Gotovo. Tako je, da. Razumeš? Dobro, danas po televiziji uopšte nije ni medij koji se gleda, niti postoji, niti to interesuje. Zato mi ne radimo ovo na televiziji, nego na YouTube. Pa naravno, ali kad pogledaš kao YouTube i sve te neke nove rock bendove i ne znam ja šta, tek to je tema, znači tek tu se ne događa ništa. Zašto? Zato što nove generacije... Njih to apsolutno ne... Njih muzika ne zanima. Njih ne zanima to kao film, serije, književnost, muzika, kultura. Ništa. Sad, znaš, ja se osjećam dok to pričam kao, verovatno kao moj Ćale kada je mene gledao dok sam svirao maršala, ono na 100 vati, na drugom spratu dolazi policija i tako dalje. Verovatno kontao, bog te, ko budaletina od deteta, je, šta mu od nas? Šta je meni trebalo da... Da, tako ja sad gledam, ove naš kao... A dobro, evo, ti imaš klince od koliko? Od 16 i od 20 godina? Da, nisu ni klinci, čerku, da, da. Čerku od 20 godina, ba gde su klinci? Da, da. I sina... Šta oni slušaju? Jovanu... 20 godina ona studira i Luka moj ide u srednju školu i Isidoro ima 16 godina. Pa Luka, pretpostavljam da ne sluša ništa. Mislim, nešto kao... Ne radi ga ta priča, a?
Ne. Ono kao, više u nekom, ono kao sport, ne, pojma i tako da, neki, da, dobro, to da, toga da, da, nešto da, da. Kao muzika. Verovatno, znaš, oni se identifikuju sa nečim što je tamo neko, kao, e, ovo je dobro. Kapiraš, uvijek postoji neki somebody da, koji da, kao, da, e, ovo je dobro. Oni, i onda da, kao da. Njih 3000, oni uopšte ni ne razmišljaju o tome, niti uopšte traže u tome nešto da bi oni kao nešto samosvesno, znaš, to kao analizu, to njih ne zanima, nego kao, e, rekli su da je dobro, to je to. A i ona je odrasla nekako uz raznorazne moje neke, kako da kažem, ne moje pesme, nego uz muziku koju sam ja slušao. Ali ako bi gledao emotivno šta ona sluša, sada ona sluša tehno. Ako se to uopšte može podvesti upravo pod slušanje muzike. Upravo sam to da pitam kako se to sluša, da. Pa to se sluša tako, druže moj, što taj beat ide 7 sati i ti ono kao to, toliko ti je to značajno, toliko ti je to gotivno da ti jednostavno kao obraćaš i ne obraćaš pažnju. To što ti i ja to ne možemo nikako. Dobro, ali to nije slušanje muzike. Ne, to ne, tebe pa ne ona radi se. Kao na nekom, ono, kako verovatno sluša ono Taylor Swift, razumeš, i tako to, neki MTV te, kako bi rekao. Taylor Swift je trenutno najbolja na svetu. A dobro, da. Znam, ali kao te neke MTV hitiće, MTV, bože, to ne postoji, nego Spotify, šalim se, spot naš, kao te neke trenutno YouTube, aktuelne, TikTok, da. Te neke aktuelne pesme, ali kao neki Muse, kontam da joj pričamo često o svemu i svačemu. Ona puno voli, recimo, jedan od mojih omiljenih bendova u zadnjih 10 godina su Kings of Leon, na primer. Da. I ona jako voli Kings of Leon. Dobro, a voli ga zašto sam ja kao to stalno puštao i baš smo se porukali pre neki dan i ona mi kao, ima neka pesma, razumeš, i onda kao pravi line je kao Stranger in a Spooky Town. Aha. I onda mi ona odgovara kao drugi stih, naš, kao porukamo se, ja kao, wow. Kao moja devojčica. Super. Da. E, ali da se vratimo na priču o Love Huntersima. Dakle, to neko vreme kasnih 80-ih, vi odlazite u vojsku. Da. Niste baš, puno ste se trudili, puno ulagali, a niste baš neki, kao kako bih rekao, feedback imali. Nikakav. Međutim, nema odustajanja. Nastavljate dalje i da. Tu se pojavljuje Sloba Selena kao jedna jako važna figura za brojne novosadske bendove u tim nekim ranim fazama njihovih karijera. Nije brojne, nego ja kontam da u tom trenutku od 91. do 93. četvrte on bio one and only. Ja da. Ne znam drugoga. Ako sad uvatiš i setiš se toga te 2-3 godine, nije bila ni jedna druga. Mislim da su ateisti sa Vojom Žugićem imali onaj kao Start Today, tako dobro, je, okay. Ali to je izuzetak koji potvrđuje pravilo, da. Pravu si, ali ja govorim onako, nekako bilo je više izdanja za Slobu, da, što više, se tiče raznih da. Bendova i tako, da. Pa jeste, kao naš, nije to kao neka varijanta bila No Surrender, nego kao naš, Mumin je bio u fazonu, e, ajmo, šta kao, šta sad kao, ajmo, e, onda se događa potpuna promjena, Singer odlazi u Ameriku, Lale napušta bend, on je napustio bend još pre vojske, tako da kako se zove... Tu je Vlada Protektor odmah došao ili... Tu je Vlada Protektor, ja sam došao iz vojske zadnji, jer sam bio u ratu, i Vlada Protektor je već s Muminom pravio neku priču, čekali su mene, valjda je šta znam, i kao ko će da lupa bubanj, jedno vreme je lupo Singer ponovo. Par meseci, međutim, on je tu rekao odlazi, pa onda uleteo Vova, ja smo imali neke svirke, odsvirali smo par neke koncerata s Vovom, međutim, to nekako... Nije išlo. Ne to, nego, naš, bend je porodica, naš. Da. Ovo je bilo ono kao, već sračunato da će biti kao, e, tu sam ja kao drugar, brat, ali... Nemojte. Mhm. Nemojte na duže staze da računate. Don't count. Da. Kao, ja nisam taj. Jasne. I onda kao se pojavljuje Ljubenković, kod koga smo mi zapravo i vežbali u prostoriji, s kim smo se mi stalno i družili. Razumeš? Da. Ljubenković imao gajbu i prostoriju kod Zvone u Maksima Gorkog, ono... Dugo je ta prostorija postojala. Tako je, 100 metara da. Ono, ukos od Mumina. Mi smo stalno tu nešto kao visili. I nekako je prirodno bilo kao u jednom trenutku kao, ajmo ljudi kao, mislim šta sad, tu sam ja, evo ja. I mi smo s njim krenuli da sviramo. Imali smo neke svirke i tu je već legao taj materijal odavno. Mislim, te pesme su
razumeš, to je 92. godina, te pesme su godinama, godinama se sviraju, razumeš. Vi ste ih svirali i pre vojske, ja, praktično. Da, znači, da. Godinama. Išli ste negdje van ovog sada da svirate? Da, svirali smo po nekim raznim gitarijadama, da. Svugde smo svirali. I u jednom trenutku kao to ćemo snimiti, snimili smo prvi album kod Pavketa, tu se Mumin snašao, našao je, zaboravio sam čoveka, kako se zove, on je bio mecena za taj prvi projekat, dao je pare i Sloba je platio studio. Vova je bio producent i mi smo snimili kod Pavketa, s tim da je poboljšana verzija tog prvog albuma bio Leki. Aha. Leki je došao kao gitarista i svirao je s nama. Mm-hmm. Svirao je s nama, imao je probe i svirao je s nama i ovaj, sa nama je snimio i taj prvi album. Mm-hmm. Znači tu je ritam, gitara i tako dalje, Leki. Ja, Protektor, Ljubenković i Mumin. I Mumin, da. I kao izlazi sad ta prva kaseta i odjednom, znaš, to je tako bilo neko ludo vreme, kao pojavljuje se taj prvi album, to ono najgore moguće period, inflacija, ludilo ono. I odjednom kao Sloba Selena nas zove, nemam pojma, posle dve, tri, kao ljudi, šta je ovo, kao, ko svi kupuju. Prvi tiraž, drugi, treći. On u jednom trenutku bio u fazonu, ne zna čovjek šta se događa. A mi uopšte ne znamo ko je ta publika. Jesu to prodavalo kod njega u nekoj prodavnici na Spensu? Da, on ima na Spensu, ono i dugo da, ima gore, oni tamo, shop. Da, na prvom spratu. Da. Međutim, on to kao šalje i pouzećen, zovu ovi oni, sad tu kreću intervju za ovaj časopis, ona je radi ovo ono, i otvara se cijela priča, da bi mi počeli sviramo sad već svugde. Po Vojvodini, ovamo, onamo, sad onako jedan širi već krug ljudi nas zna. Nije to kao samo neka lokalna, malo šira priča, nego onako, da bi u jednom trenutku, posle desetine i desetine koncerata, nekako leglo, mi smo toliko pesme imali, kao dalje snimo, mislim, mi smo mogli da snimo i drugi i treći album. Tad. Odma, da. Da, ali kao bilo je bez veze, kao šta sad. I onda kao, drugi album se sve nekako poklopilo, Zox je bio producent, studio, en prvi put ono, veliki studio, velika priča, sve super. I onda izašla i druga kaseta, znači albuma Donau i objedinjeno prvi drugi album na disku. Na CD-u, da. I onda je to sve Kamikaze, jel tako? Da, to je jako važan. Dakle, 94. godina, ovaj, ja sam vas prvi put gledao na koncertu godine. Tako je. To je bio drugi koncert godine, prvi bio 93. drugi bio 94. Vi ste tu svirali negde pri početku, ali već je bilo dosta ljudi. Vidim, ovaj, mislim, znao sam da postoji bend, nešto sam slušao, ali nisam baš imao neko ovaj, veliko znanje o bendu, ali kad sam video uživo, kad sam video tu publiku koja, ovaj, koja peva, i onda taj moment koji onako, mislim da svi koji su išli bar jednom u životu na koncert Love Hunters su čekali, ta stajka u Kamikazama, pre nego što se mu prodere to pararararara, i kao gledaš, kakva pesma, kakav refren, a u stvari to ono sve podigne za vop, ono, 100% gore. Kamikaze su, ne znam da li se slaže s tim, ta prekretnica u ovaj... Pa to je i najbolja pesma koju mu mi nikada napisao, mislim, to je, treba se čoveku ono, kako kažem, iskreno odati neko priznanje za neko razmišljanje. On je skontao sama po sebi kao gradacija te pesme, akordacijski, da, sve tako, onako, da, ok, da, to je jedna balada klasična u kojoj nema ništa nešto kao sad, kad bi gledao ovako, kako da kažem, kao kuću kad gradiš, naš, sve temelji, sve je poznato, naš krov, i sad jednom kao događa se taj neki bridge i kao treba se dogodi refren, refrena zapravo, ali tako, nema. Pa na, i sad to je toliko ogromno, toliko snažno, da ti jednostavno zaboravljaš i prvu strofu i drugu, tebe ništa više od početka do kraja te pesme ne zanima, nego čekaš to ponovo. Ali neverovatno je da, ja sam znači gledao na puno koncerata na kojima sam bio, to je moment u kome se ljudi iskaču i šutiraju i ljube i sve, znači svako nađe neki ono trenutak sebi kako će da prepozna taj moment. Znaš kako je, Mumin je ono... ovaj jako iskren u toj nekoj, pogotovo u tom nekom live-u kad gleda te ljude, oni njega, on je uvijek bio kao skine se go i sad treba da istera taj, razumeš, a tu su iza ta dva rifa onako, sve poklopljeno otprilike nekako kako je trebalo, i to je u stvari pesma, znaš kad imaš onaj, sigurno si kad si bio klinac, pošto ja kupao ono nemilice ploče. Znači ja sam kupao ploče, ono kao sviđa mi se omot.
Kapiraš? Da, da. Onda ko pusti mi je, o, nema veze. Da, da. S mozgom. Ali, ne, ali jedna je dobra. Jeste. I sad ja kao, sad tu jednu slušam 3733 puta. Tako isto sam doživeo, recimo, na koncertima gledajući ljude, da uopšte ni ne zanima naš svirka. Oni su kao, dobro, da, kad će ona? Pa da. Evo je. To je to. Kao, video sam, idem kući. Jeste, jeste, tako je. Kao BBC Butthead kad gledaju Radiohead Creep, znaš, počekaju oni cool deo. Da, čakap, čakap. I onda kao, i sad kao, zašto nije stalno onaj cool deo? Da, da, da. A pa dobro, ne može kao. Da, pa eba, bukvalno tako. To je to. Ovaj, tada ste krenuli malo ozbiljnije prvi put i van Novog Sada, ili tako? Malo, ne, mi smo i pre toga svirali svugde, ali tada je već bilo kao, onako baš neka priča, bio neki koncert ispred SKC napolju, ovaj, svirali su Oružjem protiv otmičara, Playboy, mi, mogu da se setim, sad to je davno bilo. E, a nije ispred SKC, ispred Doma omladine. Ja, izvini. Tačno, ispred Doma omladine, jeste, to je bio sorry. Super koncert. Sorry, bio, da, jeste. Ispred Doma omladine. Sve, od popodne pa do uveče, I bilo je puno bendova i direkt, ne mogu sad setim, učesnika. Da. Tako, jest. I sad tu sam ja skonto na tom koncertu da otprilike kao Beograd je kupljen, to je to, svi sve znaju, ovaj... Svirali smo svugde u svim kao nekim gradovima, ali još uvijek nismo imali tu neku priču da nekako na neki ozbiljan način krenemo u neki proboj, da bi odjednom se to sve otvorilo tako što smo prvi put rekli sami sebi, ajde uradimo neki veliki koncert sami, totalno je bez veze, mi kao jako puno sviramo i često, dva puta nedeljno i tako dalje, ali sve su to ili neke grupne, ili tako ili neke manji prostori. Ili neki manji prostori, ko, ajde da vidimo gde smo, šta smo. Ne znam gde je bio taj neki prvi veći koncert. Možda je bilo 400-500 ljudi u nekom prostoru, za 500 ljudi su mi rekli, wow, kao, super. I onda smo zakazali prvi skac u Beogradu. Izvini samo da te prekinem, to je već naravno ovaj period u kome Mari uvelik u bendu, tako da on je... Ne samo što je Mari u bendu, ovaj, nego kao je... Kao gitara, druga gitara. Tako da, je, da. Ne samo što je Mario kao druga gitara u bendu, nego i Ljubenković izašao iz bendu još pre Donava. Tako je, da. On je bio skroz poštovni kao nekako, ne znam iz kog razloga, došao na neku ideju da kao, ajde da vi imate bubnjara, predstavit ću vam ga kao, ja sam nešto razmišljao kao Robert Radić, mi smo kao Robert je stariji od nas i šta ja znam, kao bit će bolje kao. Nekako, znaš, tako neki emotivno lep, kao neki potez, kao ne ono ko ja više neću da sviram doviđenja, nego kao našao sam vam rešenje, a sad razlog zbog čega se on kao s nama po znacima navoda oprostio, mislim, sad je on tu opet. Da. Sad, da, dobro, ne bitno. A misli ti, da. Dobro, pa. Nema veze. Da, nema veze. Ovaj, ali je, eto, kao emotivno bilo vrlo ono kao, naš, brutalno. I onda je Robert za neko kratko vreme ušao u tu neku priču, vrlo brzo smo se organizovali, to je bilo, to je ta postava, u stvari, Mario, Vlada, Robert, Muminija. Znači, ono kao respect i Ever Classic, svima respect drugim, sve, ali to je Love Hunters. Da. Dobro, mislim da je Robert, kako da kažem, bubnjar koga bi svaki band poželeo, to uopšte nema pa ja sam zbora. Zato ja sam apsolutno siguran. Pa da. Mislim, apsolutno siguran, to on je ovako za malo... Za rock band koji ono treba da zvuči najbolje što može, to kao, evo, izvolite, bubnjar, Robert Radić i kao nema greške, znaš to, apsolutno. Pa jedan od meni, nema potrebe da ga pogledaš jednom koji, za svirku. Nikad, to sam baš pričao u prvom, ovaj 399, ko bude da gleda. Sad ćemo Kajron da izvucimo. Da, može, može, da. Mislim, on je zaista bio ono, skroz profi. Nema ništa, ne okrećeš se, ne gledaš, nema ono kao, gde ćemo, šta ćemo, ne, znači, to je jako bitno, jer bubnjar je nekako ta neka kičma. Razumeš, i sad ti ako nisi tu siguran, druže, imaš ti veliki bendova sa lošim bubnjarima, da i ne nabram. Ali iz I imaš neke... prosečnih bendova koji imaju odličnog bubnjara i koji svaki taj bend digne za 50%. Apsolutno, ali imaš ti veliki bendova, to je najgore kao sa lošim bubnjarom, ali ne mogu da ga izbace jer im je drugar iz detinjstva. Jer je napravio bend ili tako. I oni ga trpe, a ti vidiš da su oni tako zategnuti. Ima jedan od najvećih na svetu, već 40 godina ima taj problem, da. Zove se Metallica. pa ne bi mi sad... Dobar je Lars. Sam, ne, naš,
Lars je, on je skrenuo s uma. On je s tom čačkalicom u trenerci. On izgleda kao prodaju lubenice na kvantašu. Da, tako da, on meni liči na nekog lika. Kad bi ga vidio negde, mislio bi neki predradnik, znaš. Prodavac dinja. Pa kao vlasnik, ili nekog, nekog voća sepira, na veliko, znaš, krastavaca. Znaš, ali on je recimo crni album odsvirao. I uopšte, on je do 92. treće. Čim je ušao u te milione, on otprilike svira ovako. Ali greši puno, to se čuje, znaš, to sad. Ali aj dobro sad, možda to i nije tema. Dobro, možda si u pravu, ne znam ovaj, kako se zove. Ne slušam ja više Metaliku. Sad, da bi sad išao u sitna creca, da li on greši ovaj, kako se zove, to uopšte nije, to nikog ni ne zanima. A dobro, okej, okay, naravno, slažem se, da. Vratimo se našoj priči, a ne znam gde smo stali. Da, pomenuo si taj prvi SKC i svirke u Beogradu. Još jedna važna ovaj svirka za vas u Beogradu, koju ne bih da preskočimo, nije ovog puta, je onaj koncert za Srpsku novu godinu 97. u sred onih velikih demonstracija koje su bile u Beogradu i u drugim gradovima Srbije. 13. januar 97. Da, u sred demonstracija, to je, neki kažu, bilo 200.000 ljudi. Jesi ti kad više, pred većim zapravo brojem ljudi svirali u životu? Nikad nisam svirao, ni pre, ni posle toga. To otprilike je bilo ono kao da ti uopšte ne znaš o čemu se radi, a ne da ti nešto brojiš. Sećam se, gađali su nas ciglama, metlama, petardama, minus 13. Znači, letelo je na sve strane, sve živo. I Mumin god u pojasa. Mumin god u pojasa, ludilo, bakljada, navijači, nemam pojma. Znači, jedan kompletan raspad sistema, jedna svemirska energija jednog ludila, razumeš, gde uopšte ta publika nije ni interesuo kao šta mi sviramo, ni uopšte ne mi i Rambo i ne znam još ko je svirao, Party Breakers, ne, nije ni bitno. Njih je interesuo samo jedna stvar kao u fazonu, ono grotlo. To je bilo grotlo. Kao idemo to, kao. I sad ti u jednom trenutku tamo gledaš iz one zelene zgrade preko puta konja, kako zove ta, Bože. Kad bi krenuo sad dole, ovaj, kako se zove... Prema 29. martu, kako zove ta zelena zgrada? To bi dom vojska. U staklu. E, da. Sad ti gledaš tamo, pa ja sam posle pola sata si prošetao. Sad gledam, ali ono, nema kraja nigde. Znači, da. Ljudi su ne levo i desno 5 km, nego kraja nema. Sad koliko je tu ljudi bilo, ne znam, nini bitno, ali ovaj, i to je ono kao ludo veče skroz kao. Mislim, backstage je bio u ovoj srpskoj reči. Mislim, ono kao Vuk Drašković, junaci moji, ajmo, kao naši te svetli, kao bre, juriš pobjeda, kao porađe, mislim, znaš, ono, to je komedija. Znaš, ono, kao Vuk, on samu nezveren, kao šta je bilo? Znaš, ovi kao dolaze, kao Vuče, znaš, šta, kao, gde su ovi heroji, sedi, znaš, ludilo. Znaš, ono, da je izašao da naredi, kao sad svina, ne znam. Znaš, da, idemo. On je stalno imao taj trip, ja sam, ono, prvi put, kad se to čovjek, on je, to se jednom rađa. To ne postoji više u politici. Nema toga, da. Znam, sad neki tu da pozove njega bi gađali ciglama. Jeste. Ne bi ni stigo da izgovori. Pa ne bi ni stigo, znaš. On je bio tal, on kao beli mantil, napolju, minus 50. On je sav, ono kao, znaš, kao šta ćemo, di, sad to. Patrijah Pavle koji je na skrinu. E, pa i on je bio, da. Da, Airiem, ovaj. Marcus Type, jeste. Tako je, kao, javlja se on da podrži. Mislim, to je jedna ogromna priča i jedna ogromna energija koja je urodila plodom. E sad dalje, što je narod mogao da izgura, narod je sve izgurao i to i 5. oktobar, to je to. A dalje, šta su ovi dalje radili, to je sad već neka peta priča. Nažalost, ali... Nažalost, malo toga, da. Pa evo, tu imamo i sad isto. Šta? Uvek će se neko na grbači naroda... ubaciti, namestiti, negde naš uzeti lovu, napraviti poziciju, on će ta narod reći, a šta sad mi? Pa sad vi nastavite. Razmislite i sledeći put, da. Vi ste bili jedan od bendova koji je bio u toj grupi bendova koji su svirali 2000. godine te koncerte, doduše vi ste svirali taj vojvođanski deo, ali jesmo, pre toga je bio još jedan album i snimanje u Holandiji, yes, i veliki planovi za bend koji se ipak na kraju nisu ostvarili, odnosno nisu se ostvarili onako kako ste vi možda želeli. Pa to je bila prekretnica kao naš snimanje albuma u Holandiji, potpisivanje ugovora s komunom, odlazak kod Mileta, to je bila kao varijanta, kao to nam je falilo, da se sve kockice slože, da punimo hale i da završimo kao neku priču. A zašto ste išli kod Mileta Ćirića, otkud ta ideja?
Pa, Mumin je već snimao s njim nešto, 87. 8. u Bukovcu. Znaš da je Mile? Ovde, da, da, da. Pa, da. Nije bio u Bele njive. Pa jeste, to je Peđa uzo Peđa. Aha. Posle. Da, da, Peđa da. Peđa uzo da, posle, Mile se preselio, 90. neke godine se oženio i preselio, eto, Bog u dušu da, prosti, da, da. Preselio se u Metslavir, u Holandiju. I pre nas je već bio obojeni program. Jeste, da, tako je. Tako je. I mi smo stalno bili, odnosno Mumini, samim tim, s njim stalno u kontaktu, pa kad ćemo, pa znaš, i onda se eto sve poklopilo, i pare, i komuna, i on, bili smo tamo mesec dana, snimali smo album, završili smo to sve, došli smo ovde, bili smo, ne znam, u svim novinama, na svim televizijama, ja sam konto gotovo, sad je. To je to, da. Međutim, nekako, šta znam, ono, album je, nije prošao ništa specijalno. Nekako, znaš, umesto da. Ne znam šta, ništa spec. Kao, sve smo ono kao bili, kao u varijanti. Bilo dobro, onako. Da, onako, da, da, da. Ali, znaš, to je takva neka priča. Moj utisak je bio da su ljudi čekali nove kamikaze, da to nisu dobili i da jednostavno su se nekako razočarali. To je bio moj utisak. Ne znam da li, vjerojatno, pa nije nešta, bio dobar. Ja bih sad mogao da pričam o tom albumu satima, zato što, znaš, posle... Lako je biti general posle bitke, znaš. Da. Sada ono je meni jasno, znaš, to je bio onako ordinarni hard rock album. Tu smo da, se nekako ja i Mario jeste, ono da, isfurali jeste. I sve ono što smo želeli. Da, znaš, to je gitarski album, tu ima svirke, sola jeste, na sve strane, svirke, ovo ono. Da. Međutim, nekako, kao, nije bitno šta je meni dobro, nego jednostavno, publika je kao bila u fazonu, dobro, kao, okej. Okay. Kao, ali, znaš, kao nama baš nešto nije to brutalno, ali znaš, takav je život, ne znam, znaš, jedno su planovi, drugo je neka realnost i onda nekako, i tu počinje 98. otprilike polako razočarenje neko. Bar ja pričam iz svog ugla. Kao nekako, znaš, toliko sam želeo taj neki nenormalan uspeh i sve okej, okay, nismo bili neuspešni, nego kako ja ti kažem, falilo je to kao. Na falio je taj još jedan korak. Taj neki korak da bi se to... I onda odjednom kao događa se kao bombardovanje. Da, da. Čoveče, da. Kao... Sad ono kao ne korak, nego sad ne, nema kao, baš ti znao, 30. marta, 6 dana posle početka bombardovanja, koliko će to da traje. Je li tako? Pojma nisi imao. Ne, pojma. Hoćete neko zvati, još ideš da ratiš. Da će biti 3 dana ili će biti... 5 godina. Hoćete, puste tu, hoćemo, šta ćemo sad? Jeste. I onda smo kao bili u fazonu kao, ja, međutim, pokrenuli smo se odmah posle toga. I tu je taj deo koji sam malo često pomenuo, dakle, u jesen 2000-te je bila ta, izađe na crtu zvalo to, turneja. Pa to je, nije tu jesen, jesen je već 5. oktobar, nego to je od leta. Od leta krenulo, to je leto, da, jeste, tako jul, je leto. To je recimo jul, avgust, gori. Tako je, da. Mi smo bili na severu, oni su bili, ne znam, dole, pa smo mi onda par puta samo to njihovo zajedno, a oni su, boga mi, ovi, kako se zove? Beograđani. Beograđani, mamu, mjeme. Znači, oni su, ovaj, kako se zove, da, oni su dolazili ovaj, češće, jel tako, tu gore da sviraju, šans. Da. Ovaj, kako se zove, i onda se dogodio tako kao 5. oktobar, tada je ponovo došlo do iste neke priče, ne, jel tako, našim nekim boljitkom ili nekom našom zaslugom, nego jednostavno kao kontosi poklopile se sad konačno sve karte, sad će rock'n'roll po... I onda kao, to je jako najgori šamar koji sam ja lično mogao da doživim medijski, ne znam kako. Mi smo jednostavno, ne mi kao band, nego svi mi, smo jednostavno kao potpuno zaboravljeni. Već 2001. Ma posle samo par meseci... Ma mislim, mesec, dva dana je to kao nešto bilo i čao. Da, i kao 2001. već bila kao varijanta, da, bili su izbori u decembru. Tako je. I onda opet je bilo za te izbore, pa smo išli svugde. I onda kao, naš, i onda od 2001. kao, ok, hvala vam na svemu. Da. Više, sledeći put. U sledećem izvlačenju. Da, u sledećem izvlačenju. I onda tako je to ostalo. I sad na tragu tog nekog, šta znam, naš, tu si onako stereo razočaran. Prvo si bio mono, da. Ono kao da li ćemo uspeti, ovo si sad kao stereo razočaran. Ovo te dočekalo i na levu, da. I tu mu mi vjerojatno
iz te neke priče odlučuje prvi put da 2003. ko ode nešto u Ameriku kod tetke par meseci, on odlazi, vraća se, mi tu nastavljamo non stop kao sviramo, da bi on 2004. kao e, pa kao ipak. Kao ja odlazim, idem kupim gitaru, dolazim ja nazad, ja tu kao ugovaram, pošto sam tad radio i svirke i sve, ja sad tu ugovaram svirke, on kao dolazi i u jednom trenutku kao, e, kao, kumara... Game over. Pa ne, kao, ja bih teo da ostanem. Ok, man, kao, super, kao. Da. Želim ti the best. Ovaj, all the best i ja sam tu prodao svu opremu. Prethodno je bio onaj album Obrada, ovaj, da, kako 2002. se zove, sa zanimljivim, sa Pinkom. Zanimljivim izborom i izdavačke kuće, a boga mi i pesama koje su se našle ovaj, na tom. Pesma, to su pesme bile, da, baš, zato i kažem zanimljiv izbor. Pa ja i mu smo kao seli, aha, povrteli, kao šta se, kao, da, pa, da. A, mislim, ja i on smo volili istu muziku, uvek. Mi smo jedan drugog nadopunjivali neku muziku. Znaš, ja sam bio ono mamija kupovine ploče, on je dolazio kod mene i kupo, slušao nešto, a onda davo i nešto svoje i pričao, ne, razumeš? Da. Mislim, nikada, znaš, ono, ja sam bio stalno u fazi kao, slušaj ovu stvar, onda on kao, wow, i on me, znaš, nikada nisam njega doživeo kao, pa dobro, kao, nije mi naš, kao. Da, nije nešto, da. Nije od njega naš. Imamo taj neki, tako je, to, mislim, nije niko to, nije od koga učio, tako nam je nekako sudbina napravila. Mi smo pisali na papir, kao pišu, on rekao, da, je, 50 smo napisali. Mako, znaš, pa znam, ali znaš, i onako, ne možeš to, znaš, ja ne mogu sada da, kad bi me pitao, koji su tvoji 10 najomiljeniji, pa kako bi ja mogu? 10 ne možeš, da. Ali mislim, mogo bi, da. Ali pitanje kad bi ti to rekao da li su stvarno ti 10. Ili ko, tri omiljena benda. Onda bi me bolio zbog petog. Da, onda dođeš ili kući, dva najbolja gitarista. Legneš da spavaš i onda kao, ja što nisam rekao ovaj bend, da, ili ovnu pesmu, kao da. Što ko je rekao, pitao ko je najbolja riba na svetu? Ma da, jasno. Ko je? Mislim, jel postoji? Znači, tako isto i ovo, kao mi smo ono kao napravili, kao suzili smo tu, ne znam koliko do pesma, 10-12, kao, je li to? Ma, to je to. Teraj, da. Teraj, kao, snimamo. I na neki način smo mi to kao, barem sa te neke distance od ne znam koliko godina, ako sad to 21, bog te. Da. 21 godine, ono, zanimljivo je. Jeste. Mislim, zanimljivo je, pre svega kažem, u izboru, u izboru pesama, a sad izbor izdavača, kako da kažem, to je... To je moja greška. Ja to moram da priznam iskreno, to Mumin nema baš toliko veze. Ima, ono, on je to isto potajno kao nekako želeo, njegovo, moje objašnjenje bendu i samom sebi je kod Teo njega ono... Htio si da iskoristiš, da pobediš, pa neprijatelja njegovim oružjem. Pa tako se može reći, konto sam kao, mi nikad nećemo doći do tog dela publike koji nekako ne može da nas gleda. Ako nismo mi, ne smemo mi narodno, nismo mi u narodnoj nošnji, kao, nema da, mi da, naš, da, kao, da, mi smo da, to da. Što smo, kao, samo smo kao negde drugde. Međutim, to je ispalo onako, totalno, znači onako totalno besmisleno. I tu je bilo jako puno, ne samo loših komentara, ne ni zbog pesama, produkcija, svega, nego kao prodali, kao, znaš, ovo je meni jako super, ova zemlja, znaš, kao neko misli, kao, sad mi kao imamo neki tamo, onaj Kodak Color, znaš, one, krmače, on je kao, i sad tu je lova kao spremna, mi smo se rastali, kao prodali smo se. Da, evo. Ko ne znam kome. Znaš, ispalo je glupo, jedan deo publike nam to se pokazalo, posto nikad nije nekako oprostio, kao bili su, gledamo ove, kao naš, budale. Da. I to je to, kao. I to je to, posto toga je vrlo brzo usledio taj kraj, Muminov, taj prvi odlazak u Ameriku, da. I delovalo je da je to to. Delovalo je da je to to i što se priče Love Huntersa tiče, a i što se tvoje muzičke priče tiče, međutim, ispostavilo se da ni jedno ni drugo nije gotovo. Mumin se posle nekog vremena, prvo kroz neki solo materijal, a onda kasnije i kroz ponovo okupljeni bend, vratio i nastavlja. Da, nedavno je bilo, oko 30 godina benda i tako. Jeste. A i ti si onda kasnije krenuo da radiš posle koliko, 10 godina, možda malo manje, sa Soulmatesima o kojima smo već pričali na početku. To je bilo jedno izdanje, tako za SPC, taj Soulmates, da. I sad kad je opet prošlo koliko 7-8 godina, kako to tebi je? Meni to zvuči fenomenalno, da. Jako sam srećan što sam sa Singerom i Lalatom to snimio i što sam snimio još, znači postoji pesama za još jedan album i evo sada ono konačno mnoge od tih pesama pokušavam da
nekako isfuram u Americi, naravno ne kroz mene kao pevača, nego kroz mene kao autora, a to će ljudi čuti ako Bog da, ovaj, u nekoj drugoj priči, znači... To su neke sad najnovije informacije. Pa da, kao naš, ponovo sam sa Zoksom koji živi u Vegasu, da. Tako je i sada pokušavam da sve te neke pesme koje imaju neki smisao da tamo nađu neki novi život. Kako si se našao uopšte tamo? Pa našli smo se, ono, ja sam često u Americi, ovaj, kako se zove, on je, počeli smo prvo da se kao dopisujemo, da bi ono kao, ovaj, on se oženio, prošle godine bio sam i na svadbi u Vegasu, i nekako smo spontano tako naš, ja sam upustio par neke pesme, rekao, men, ko, wow, kao, onda, daj ovo, daj ono, daj ovo, i na kraju kao, daj sve. Zoks, kad kažemo Zoks, samo za one koji ne znaju, Zoks Maletić, nosovski gitarista, producent, svira u brdu bendova 80-ih. Dugo je već i on u Americi. Jeste. I bavi se profesionalno muzikom. Muzikom se bavi, da, kao producent i kao gitarista. Da. Tako je, da. Ima fenomenalan studio i eto sad kažem, pokušavamo da napravimo nešto od toga, da eto, ako Bog da, damo tim pesmama neki novi život, s nekim novim pevačom, pevačicama možda, da. Ko zna. Pa nije loše ni to. A u kom je to fazonu? Opet neki hard rock ili to malo drugačije? Pa to je kao, tu ima svega i svačega. To je od modern rocka do nekog hard rocka, grandža, svega ima. Pa sve ono što sam ja voleo, uz čega sam ja kao odrastao, razumeš, kao, mislim, znaš, ne bi mogao da ti kažem, to je otprilike kao to. Ali ono miš-meš, mislim, ima svega i svačega, ali onako kao rock. Imate neke, kako da kažem sad, konkretne ideje ili da ne pričamo sad o tome? Ma ne da imamo konkretne ideje, nego imamo ljude već koji će pevati to. Aha. A ne samo konkretne ideje, nego glupo je pričati o nečemu što nije završeno. Ajde, ne baksuziramo, a? Pa, da. Da, okej, okay, dobro. Mislim, da. Onako, to mi je preko potrebno, pa da ne bi ovaj... da. A kaži mi, sad kad tako... s obzirom na to da često ideš u Ameriku i da imaš priliku da sad kao malo poradiš, ajde da kažem, sa Evropom, da damo sebi malo komplimenti, da smatramo sebe Evropom. Primećuješ li na tom muzičkom planu neku razliku u tom nekom današnjem, onom modernom poimanju muzike i prihvatanju muzike kod ljudi? Ne. Ne, mislim da je u Americi isto situacija koji je ovde, samo što Amerika ima 350 miliona stanovnika, pa možda amortizuje raznorazne pričinjače, isto slušaju taj trap, te neke gluposti, rap. Da. I znači, Quincy, ono, Rap zna da bude dobar, mislim. Ne, ali, mislim, da, govorim rap za neke moderni, koji ti ne bi mogao slušaš 3,5 sekunde. Mislim, rap, ono, nemam pojma, commercial rap, ono, jasne, iz 92. Jasne, nego da. Neki novi rap koji, ono, nema veze s mozgom. Sve to je isto, naš, kao, rock muzika postoji i ona nikad neće, zapravo, onaj ko misli da će kao rock muzika kao nestati, to taj, naš, rock muzika, ono, je kao neki ogroman, razumeš, kao, ona se filtrira, ona će prerasti u nešto. 75, ona ima tamo jedan ogroman front i dalje publike, ali to su ozbiljni bendovi koji mogu da ozbiljne velike stvari rade i koji mogu da budu adekvatno plaćeni za to, pošto su cene karata sad u Americi besmisle, znači, karte su $200-300 za svirke i sad ako si nekim, ne možeš da veruješ uopšte. I to obične karte. Čekaj, pričaš za stadione, hale ili pričaš za klubove? Za stadione, hale. Da, klubovi. Pa u klubima su, znaš, ali ništa veliko i dobro nećeš kao... Neću klubove, da. Čuti u klubima, to ili su coveri, ili šta znam, znaš, ovako kao neki veliki bend i to, kao to ne, znaš. A u kojim prostorima sviraju naši bendovi kad idu tamo da sviraju? 100-200 rock bendovi. No, domaći bendovi. Rock bendovi ne idu nikako tamo. Idu ovi, ovi, kako se zove, Metuzalem i to. Pa dobro, ide Bajaga, ide, šta ja znam. Pa Bajaga nije bend, on je Bajaga. Mislim, to nema veze, to nije bend. Ne, ali zanima mi koje su red veličine ti prostori koji mu tamo... Pa to ti sve zavisno, imam 5, 6, 7 koncerata u čitavoj Americi, znači to su ono prostori, možda u Čikagu za malo više. Dobro, Čikagu. Tako, 700-800 ljudi, 1000, u ovim drugim nekim mestima par stotina i tako. Tu je karta 60, 70, $100.
To je to, mislim, razumeš, to možda uradi 5-6 ljudi odavde. Da, pa ne znam da ih nema puno. Ali... ostalo, ali ovi narodno i to, oni dobro, peglaju puta tri. Razumeš? Tako je uvek bilo, ja mislim. Tako, uvek, tamo. Pa svi tamo ljudi slušaju narodnu muziku. Ja. Nažalost. Mislim, ne, to šta se kao da mi sad kao izmišljamo vruću vodu. A da, ovde da ne pričam. A tamo oni što slušaju narodnu muziku, a možda mu se svidi i Chris Stapleton. Razumeš? Nema da. Veze naše. A i otiće i na tu svirku. Otiće na Rijanu Lupetam, sad nebitno je Taylor Swift, ovo ono. Ali, a ovi odavde... Da. Taraba, ne postoji ništa drugo. Da. Ne postoji spremnost da se to ne. Kao nešto... Da, jeste, to je dobro, to si dobro primetio. Tu je razlika... Ogromna je razlika, ali ona je tamo... On, znaš, on nije zavezan. On jednostavno... On doživljava to kad dođu ti narodno. To je više viđanje ljudi, nismo se videli iz strana. Znaš kako je? Jeste, kao da. Jarane. Zemo. Da, Zemo, Jarane, znaš. I to kao sevdah. Da. Kao, ni ne moraš da voliš, ali kao sevdah, šta ćeš ono... Znaš, ta socijalna priča je mršava jako tamo. Razumeš? I onda ono, kad se to kao dogodi, ta priča, ono, bijelo dugme s trubačima i te neke. Idemo. Znaš, da. Pa mislim to. Znaš, ko normalan to možda voli, na primjer. Da, idu samo zbog toga. Kome što sviđa, po normalno možete da sluša takve gluposti. Da, kuće, da. Ne to, nego bilo šta što odavde ide tamo. Ali ljudi slušaju, jer jednostavno vidjet ću tebe. I on će tamo ono, da popijemo 15 jelena, koje opušte nekad prodaju jeleni, to da ne veruš. Stvarno. Da. Pa da, kao ćevapi, pa to je kao sajam budalizma. Dobro to sajam budalizma. I onda kao, znaš, kao se, ono kao sevda, kao nema dalje, kao. I onda se svi ponapijaju, nadrogiraju, kao, znaš, kao iz ljube, kao veče fenomenalno. Šta on kad ode da gleda Morgan Wallena, Chris Stapletona, bilo šta kao, znaš, to nije njegova raja, ali to mu se recimo sviđa, otiće. Dobro, tu ima malo možda i countrya, malo tog nekog zvuka koji je... Gde? Pa Chris Stapleton i slične. Chris Stapleton je isključio country. Pa to kažem, to ima taj neki... Pa to je najpopularnije sad u Americi. Prizvuk tog nečeg lokalnog američkog. Vidi, Amerika ti se sastoji, znači kao ono prvo mesto, kao ono... pored Rijane, Taylor Swift i tako dalje, country. Imaš 3-4 imena, Chris je... Top one. Top, znači Morgan Wallen, Chris Stapleton, Luke Bryan, razumeš, Florida Georgia Line, sad ti nabram. Ja volim to, mislim. Ja to pratim, slušam, sviram, obožavam i non stop sam u tome. Nashville. Da, totalno. Znači, ne ono od 1 do 10, 11. A ta, u tom fazonu i radiš ove pesme? Tvoje. Pa neke. Neke, da. Neke, da. Pa, znaš šta je Nashville sada? Nashville je sada sve ono što je rock hteo da bude pre 30 godina. Nashville je zapravo, znaš, to su najbolji gitaristi, najbolja oprema, najbolja svirka, to je ozbiljna svirka, to su ogromne, brutalne pesme, to nije onaj country, nemam pojma, od pre 73 godine, ono, razumeš kao... Iz kaubojskih filmova. Pa da, misli, to ne postoji više. Taj country se kroz blues i rock došao je sada u tu priču, razumeš? To su stadion, ljudi pevaju, to su brutalne balade, prelepi tekstovi, jedna divna, totalna relax muzika, razumeš? Kao to je to kao. Sad ti možda kažeš, pa znam, ali to mi je, ne znam, ja šta. Viš koliko se malo o tome zna ovde? Ovde niko. A? U Evropi, recimo, ja sam gledao ovako neke priče, recimo, ja volim Brad Paisley, on neki gitarista i šta znam. On je možda svirao par puta u Londonu, šta znam. Engleska je neko mesto gde može da prođe, Australija, Zeland, South Africa, Južna Amerika. Inače, Evropa kao Evropa, ma kakvi. I oni to njih ne zanima. Pa dobro, jer vidi, on ima 100 koncerta na velikoj turneji. Baš ga briga da putuje u Bukurešt. Razumeš, da bi svirao neko, ne, bole ga uvo, čovječe, on je sutra u El Pasu. Razumeš, a nako sutra u Cabo San Lucasu, Ladi Jaja. Znaš koliko ga briga da li će da svira, ne znam, nija ovamo i onamo. Što ne kažem da nisu naš... Jer vidi, to je američka priča. To da. Nije Bruce Springsteen. Da, to da, nije... Da, da. To, naš, dobro, on malo vuče ponekad, kako ne, da kažem, naravno, uzme pa, odatle. Puno bendova, i Kings of Leon koji si pominjao, pa, i Black Keys, i šta je znam. Pa oni, znam, oni su iz Oklahoma, da. Ali žive u Nashville. Da. Pa vidi, ono Nashville, da se ne lažemo, kao što je LA bio stanica... rock muzike, pogotovo glam roka 80-te, 90-te neke, LA više ne postoji.
Jel me razumeš? Tamo je trep. Tamo je trep. Da. Zašto? Zato što je tu lova. Ono što je lova, to je u LA-u, kao, na primjer. Da, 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 jasno. Ali prestonica američke mjuze i svega je Nashville. I uvijek je bila. Samo što su pre 30-40 godina ti koji su bili iz Nashville-a bili kao tebi Miroslav Ilić, a 5 metara moga sela Amerika cela. Razumeš? A to nije tako. Ti kad bi sad slušao tu muziku, da, ti bi rekao, e, kao, pa to je do jaja, to je super, ali nisi slušao, jel te neko rekao, je, to je country, kao. Da, da, Chris Christopherson, mada dobro, on je... Čekaj, okay, narodna muzika, da. Amerika je neko narodna, to nije narodna muzika, to je kao bukvalan prevod. To je u stvari irska, irski folk, folk tako je, koji da, je da, od da. Prelepih tema, violine, akustične gitare i ne znam čega, došao u jednu modifikaciju da se pojavi s tamo nekim kaubojima, jer u stvari oni su i došli tu. Da bi danas to bilo u stvari sve... Ti imaš danas u popularnom countryu i tu imaš kao nekog repa, tih ritmova, tu svega ima. Razumeš? Ti kad slušaš Cecu, ono, kad slušaš Cecu, ne znam, prvi album, on je neki čuperak, Đurđevak, ne znam. Cvetak za novetak. Dobro, nije bi sad kad još to znao. I onda odjednom imaš ono kao modernu. Nije ono to, nije. Razumeš? Znači, kapiraš, znači, i ovi naši su ovde, bili je, se sećaš, 93. heavy metal, zlaja futa, kožne pantalone, razumeš? Otkači. Znaš, da, kao heavy metalci sviraju, obrću se pa palice ovako, ne znam šta. Znaš, mislim, to je smešno, ali i njima je bilo kao u fazonu, pa deče, budem lepava, razumeš, daj, hoću ja kao malo moderno, kao pa, oni nisu znale, pošto su ti zabiti, kao šta je moderno, kao heavy metal, može. Da, da, može. Znaš, ajmo. A ovo je kao, znaš, slična priča, kad bi sad gledali to tako s tim, da ti ljudi su toliko muzički obrazovani. To je tako se dobro svira. Da to nema teorijske šanse da to samo možda ti se ne svidi, koji nisi u tom fazonu. To što se kod nas i u dobrom delu sveta naziva Amerikana, da, da li je to ima veze sa tom muzikom o kojoj ti pričaš? Ne. Ne. Na šta je Amerikana? Amerikana je američki indie. Da, to jeste, da. Ono kao distorzirane, otvoreni akordi, ono neki flow, kao kad bi neki Stone Roses se rodili u Kanzasu. To je Amerikana kao naš, mislim, ako misliš kao Amerikana, country ne. Pa to, koliko ima tu povezanosti, to me zanima. Pa ima sigurno malo. Ima, vidi, kao roots, kao što bi rekli Hrvati u biti. Znači, roots rock'n'rolla, ako je iz bluza, iz nekog rokabilija, ali tako? A, bluz, iz nekog da, bluza da, rokabilija, ali on je uvijek imao malo i kantrija. Pogotovo baladerski, kad pričamo. Ako neko misli da je rokno mislim, to je ono, jeste, ali to je jedan line samo. Ne može samo to biti kao tako je, kao Louis Prima, kao Boogie Woogie. Nije tako. Elvis Presley je peo Kentucky Rain. Da. Pričamo o najvećem. Je li tako? Da. Znači, on je pevao My Way i tako dalje. Znači, to kakav to veze ima, to nema nikakve veze s rock'n'rollom. To su te ogromne pesme. Znači, u country balada imaš tih ogromnih pesama, koje ne mogu da se podvedu ni po šta drugo nego pod dobre pesme. I to ti je to. Ako pričam Amerikani, da bude, da, kao to je neki star, kao to ti recimo, kao Black Keys. Pa da, Black Keys, Wilco i tako. Wilco, i, da. To, mislim, to su odlični bendovi. Brutalni. Brutalni. Greške. Da. Brutalni bendovi, ali National. Kao... National. Da. Pa to smo baš pričali. Da. Da, veliki bendovi, da, super. Ali, znaš, to je neka svirka kao... A koliko je to popularno u Americi? Jako. Jeste, a? Zato što je američko... A znaš u kojim krugovima? Za... Popularno je u krugovima kao EKV u jednom trenutku 90. godine u bivšoj Jugi. Kao neki nagovešte nečeg velikog, a zapravo nije veliko. Znaš, Black Keys, ono, njih toliko vole ovi drugi. Znaš, to ti je kao ta, to Ameri imaju tu neku jedinu crtu koju ne volim kod njih, to neko proseravanje. Kao, naš, kao svira Black Keys, a dolazi Metallica koju svaki ima 350 miliona dolara. I oni kao dolaze na koncert, ne znam, tog Black Keys i kao tamo lože se, kao, oni bi hteli, kao, naš, mislim, razumeš što hoću ti kažem? Znači, kao cool su. Oni su cool
i voli ih štampa, vole ih neki muzički kritičari, ali ne voli ih publika. Mislim, ne voli ih publika... U ovoj meri, da, da, tako razumem. Je. Da, da, i to ti ta neka priča. To ti je ono kao u bivšoj Jugi, kao najbolji bend ikada, najbolji album, najbolja fotografija, imali uče koncert, koliko bilo karata? 30. Imaju sve osim publike. Znači, znaš, to nije smisao muzike. Smisao muzike je publika. E sad, ponekada... Dobro, ima onih koji kažu da ne sviraju zbog publike, nego da bi sebe... Pa da bi izrazili, to, da bi pa se... Pa to onda čovjek, da bi, da ali on ne treba da svira. Da bi se umetnički izrazili, to je tako kažem. Kad bi neko igrao futbol, neće da igra, neće da igra na stadionu. Znaš kao, ne, a neću ja, neću da igram. Kao. Znači, muzika je jedina stvar koja se isključivo jedino radi zbog publike. Kao koje ti imaš ono, ili imaš tako bendove, imao si bendove, mrzim je sada ono, grebem po mozgu, imao si bendove koji su imali albume, ali nisu svirali. Da, da, i da, ko, da, da. Oni su multimilioneri, ali ko ne sviraju. Ja me razumeš? Znači, da, da. Ali sad ne pričamo o tome, znači, koji je smisao svega toga ako to nekom ne možeš da daš? Mislim, to sam si ja uvek pitao. Ja to ne razumem, znaš. I onda kao odjednom napraviš čudo. I onda dođe neko i kaže, ali ne mogu ja da slušam taj bend, ne volim kao ovaj pevač je lupan politički jabav. Šta to mene briga, čoveče, ko je pevač? Kako se zove, odakle, ili aktivan politički. Znači, uopšte me to ne znam, mene interesuje muzika. Ali ako je on zaista takav, ono... Misliš na Bono Voxa, recimo? Pa moram. Pa dobro, da. A to mi je jedan od omiljenih bendova u životu, sam odrastao, koji ti? Jesam, mi tako znamo je. Se jest. Toliko godina, to je jedini bend koji sam ja ukačio, osim Grandža, ono od samog početka, toliko sam to voleo, kao... I onda mi se to smučilo. Možda više... Ali mene uopšte nije nervirao taj njegov politički stav, jer sam znao da je to poza. I on je pozar bio već negde od 86. 7% pozar. Ne, ali smučilo ali je mi bilo, se... Bile su jako dobre pesme, bili su odlični albumi, on je dobro pevao, jako dugo je dobro pevao. To je do 97. do tog kao pop albuma, posle toga već je prestale su dobre pesme. Bude ceo album, čuješ dve dobre pesme, znaš, i onda je to... Ne znam, počelo... da li ti znaš neku jednu priču, recimo... oni su zvali Rick Rabina da im producira album, znaš to? Ne. Da, oni su zvali Rick Rabina da im producira album. I došao je Rick Rabin i rekao, ok, ajde da vam ja produciram album, ajde da ne svirate, znaš, da niste u toj slici u kojoj ste stalno. Jer vaš sedmi album, treći, 27. sve je isto. A zaista jeste. Ako nema The Age ovog Dileja i znači onda nema kao U2-a. I šta se dogodilo? Oni su ovdje prihvatili, rekli super i to, sad da li taj ovaj, kako se zove, Steve Lillivat popizdeo ili ne znam šta, Brian Eno, nebitno je. I kaže Rick Rabin, oni su, ovaj, on valjda ima taj običaj da ih vodi sve uko njega, u kući je studio, i onda su oni tamo imali par nekih kao sešana, i on je skonto da oni uopšte ne mogu, oni ne znaju da sviraju ništa drugo osim toga. Oni, njima je bilo teško da bilo šta kao, aj svirate mi neki rock. Oni su kao bili u fazonu, koji rock? Pa neki rok, ne, znaš, kao, e, odsvirate mi tu pesmu koju hoćete da mi odsvirate, ali nemojte da mi je odsvirate na taj način. Ajde, i onda je shvatio da jednostavno, znaš, i to on je rekao, meni se ta rečenica jako sviđa, kao, ne možeš da menjaš taj greatness koji je napravljen. Jer to je, to čini tu čitavu. Ta... Pa jeste, to je suština, da. Pa to je suština. Oni su hteli, imali su najbolju, ali oni ne znaju. Jer oni su napravili proizvod koji je savršen. Mislim, savršen. Nebitno je savršen. Kako za koga, da, ali jedno vreme je stvarno bio savršen. Baš je bio bez prekora najbolji na svijetu. On je dalje savršen za stotine hiljada oni koji će doći na stadion. Možda za tebe i mene, no, više dobro, nije. Da, ali mi nismo više realni da pričamo o tome šta je nama dobro ili nije. Ne, slažem se, da. Ali hoću da kažem da znaš, sad već kao to, ne znam da se slušao sad ovaj zadnji. To jesam. Kao, ponovo sviraju svoje pesme. Mislim, mi to upropašćavaju pesme koje... Pa jesam, ne se to koje... nekako čini, pa da, kao da sam to već to slušao. Pa da, čemu to sad, kao, znaš? Pa dosad, ne, ljudi moraju da shvate jednu stvar, vidi, ne... druže, ti imaš jako puno para i jako puno slobodnog vremena. Zašto mora da svira, ne razumijem, možda pa radi druge stvari. Pa kao, to ti je posao. Pa nije, ne mora više, možda odeš u penziju, pa kao... Pa zna, dosadno im, evo, kao, zašto sviraju Rolling Stones? I evo, bez Charlie-a, evo, sutra će, bez ovoga, to... A dobro, oni ne snimaju album.
sviraju te svoje pesme. Šta da snimaju? Čekaj, slušaj. Pa, a ovi snimaju, to ti kažem, mogu da sviraju to što imaju 500 albuma i nek sviraju ko voli. A lepo im je, čoveče, ja to poštujem, pa lepo im je. Mogu da snimimo album, ajde snimit ćemo kao ponovo one pesme. Da, a lepo im je, lepo im je. Ali ovo kad sam čuo da, znaš, ta turneja, sve to zbog Larija, mislim, to mi onako nekako, tu sam onako totalno sad već ono kao, ono, doviđenja ste, mislim. Pa da, u Fioku. Znaš, bilo je 3-4 benda u istoriji koji nikada nisu menjali član, to je bend. Ovo kao bend, ovaj sa 753. gitaristom, 85. basistom, a kao to je frontman. Ma to je smešno. Bez obzira na moju ljubav prema raznim pevačima, to je bez veze. Naravno, jedno je bend, a drugo je... Pa jedno je bend, znači, zna se ko su bili bendovi. Bend je bio Queen, jel tako? Tako je. Bend je bio U2 do ovog momenta, nebitno je. Razumeš, bend je ono... Pa bili su Stonesi, dobro, da. Dobro, bili su Stonesi i ostali su sad. Da. Mada dobro, izašao je Wyman, pa sad je umro Charlie. Pa znam, ali to je viša sila. Da nije umro, on bi svirao i dalje. Pa o tome pričam, znači to je i Metallica na neki način, ovo je došao šta, Rob. Pa dobro jeste, da. Razumeš, to je isto to, znači evo sad kad bi, znaš, pa to ne možeš da nađeš 10 bendova koji su ostali zajedno. Zašto? Pa zato što ljudi polude, čoveče. Ti kuviš u te pare 50, 178, 39 miliona, znaš ono, imaš kao 6 praznih dana, e, kao imaš 3 puta prava da pogledaš šta ćemo da radimo 6 dana. Kao, čitat ćemo novu pokojnu Kudere knjigu, mislim, šta ćemo da radimo 6 dana? Da li sam kupio hleb danas? Da, kada je taj, pa taj ne znam ni gde radi. Jeste, da. Kao, šta će da radi? Pa svi znamo šta. I onda kao, gde to vodi... I kao, znaš, sad njima je u stvari najsigurnije na turneji. Jeste, tu imaju kontrolu. Pa tu je kontrola, tu su ovi što šibaju, tu su sponzori koji kažu sad ukidamo sve. Pa da, oni se boje, njima treba, ovo imaju ogromne, kako se zove, razumeš, imaš ogromno vlasništvo svega i svačno treba namiriti. I ti ako te neko stopira, tebi odmah već mozak radi, šta sad? I ti si samo prema parama... ono, profesionalan, miran i dobar. Postavljaš, tako je, da. Nažalost. Ovo je poslednji deo u kome ćemo pričati o koncertima, albumima i pesmama koje su na tebe ostavile poseban utisak. Prvo su albumi, ne, prvo su koncerti, izvini. Koncerti koji dan danas pamtiš, koji su ti nešto posebno značili u životu. Onako, znači da su ti bili bitni u smislu da si, ne da si se samo na njima dobro probavio sve to, nego da ti je nešto značilo da pamtiš taj koncert baš po nečemu, onako da te, kako da kažem, pomerilo ili da si čuo nešto novo. Evo, iću kao iz kao nekog detinjstva. Studio M, Lebi Sol. To je recimo jedini band. Ja ono, nemam neku identifikaciju sa nekim jugoslovenskim rock'n'rollom. Vrlo malo. Možda par bendova... Lebi Sol, recimo, to je 80 neka, recimo, peta, šesta, Studio M. To je pre kao kakao. Pre te komercijalne faze, da. Da, pre te komercijalne faze, ono kao... Mada su oni više puta svirali u Studio M. I puno. Ja sam ih gledao barem 3-4 puta. To mi je bila kao varijanta, ono kao... Sedeo sam, recimo, u nekom trećem redu, kao... Da, i onda sam kao išao da mi kao Vlatko potpiše ulaznicu, klinac, ono kao, ali klasično, ono paljevina kao gitarista. Svi sedeli, stvarno? Svi, da. Nema stajanja, ništa sa strane i to. Nope, ono kao bilo je ono kao talasna dužina, možda 2-3, možda 5 pevanja, sve ostalo je ovo kao devetka, bistra voda i te fore. To mi je kao bilo ono kao, bio sam u fazonu kao, wow. Garota Vitijan. Onaj veliki sonor signatur. Da, ne vidiš ga. Koji sam prvi put vidio, ono kao... To je isti imao i Dragoljub. Da. Imali su isti set bubnjeva. Mada ono, Bog da mu dušu prosti, Dragoljub mi nikad nije ono nekako suviše mi je mnogo komplikovao i nikad mi nekako nije lego. Ja volim ta album Akustična trauma u Kulušiću iz Zagreba, gde je Dragoljub svirao. Nije mi to. Kao Garo mi je. To je... Lebi Sol kao trio, kao slušaš to i kao kontaš u jednom trenutku, pa je li ovo realno? Da li je ovo realno? Znači, to je zaista jedini bend u bivšoj Jugoslaviji
koji je ono totalno svetski svirao. Vrhunsko umeće sviranja. Ali da, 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 vrhunsko. Da, da, da. Ne, ne vrhunsko umeće sviranja, nego pesme. Pa i to, dobro, to iz toga izađe. Kada slušaš devetku, da, ne znam, da, da, bistru vodu, pa čak i sve te makedonske obrađene melose, na koji način je on to radio 79. čovječe. Mislim, to je pre 50 godina. Te 11 osmina i slične, ono, da, da, da. Strašno. Recimo, to mi je jedan. Pa onda, recimo, domaći bendova, gledao sam Ebu Rock Festival. A, EKV, taj, da, ha, da. To i dan danas nekad volim da stavim sluške i da se podsjetim te cele priče. Tu me nekako uvati me neki, ne, naš, setim se tih nekih vremena koje su po sve nas bile najlepše, kao tinejdžer si, super ti je, naš ono ribe, zezanje, Muse, kao, i slušaš taj, kao, recimo, za mene EKV, to je 89. ali tako, da, da, da. To je 89. da, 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 da. Kao, we are band from Jugoslavia. Da, da, da. To je EKV bez ikakve za mene, kao band, znači bez ikakve ovaj dvojme, kao najveći band bivše Juge. Jeste. Ikada. Slažem se. Ikada. Mislim, za mene. Znači, apsolutno sve imalo smisla. Ono, albumi, fotografije, sve. Sve nekako upakovano, mistik, svetski, sve nekako napravljeno da ne bude mainstream, a mainstream je da ne bude kanal i garaža, a zapravo je... A ima i toga, da. A ima i tog šmeka kanala i garaža. Znači, pure art. A pritom je nekako bilo u je trendu... Slaš da je pure art. Pritom je bilo nekako u trendu sa tim, ovaj, kako da kažem, svetskim tokovima u to vreme. Pa baš i nije sada, nije. Kao 89-a, kao to je pa bilo dobro, kao... Dobro, 89-a je... To je kao Mission, jedini bend koji mi je na tragu u glavi pa, nekako Simple bio... Minds, pa... A Simple Minds s vetrom uz lice, posto toga nije to... Pa baš dobro, ali ne, ali govorimo o celom tom toku. A, ovaj, to, da, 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 da. Da, recimo, to mi je kao... To mi je kao ovaj, ta neka priča, jer onda su stvarno uspeli. Dobro, to je ta faza kad su već, ono što smo pričali na početku, da, došli u, na nivo jednog najvećih bendova to mi je, u, to mi je, u Jugoslaviji. To mi je, da, da, to mi je, recimo, ta priča što se tiče nekih jugo bendova, imam jedno od najomijenijih koncerata ikada, što sam gledao kao klinac, Ledena dvorana Spensa, to je, recimo, 2.500 ljudi, plafon kad se sve to popuni, recimo Azra. To je, recimo, krivo strastanje, aha, od prilike. 84. peta, tako neka, da, da. Peta. Peta, pa da, da. Ono, Spensi 81. je napravljen, znači, to je to. Pa da, krivo strastanje, ovaj, to je... To je to, posle toga je on otišao. Tako je. Da. Tako je. I to su mi neka, recimo, koje se ja sećam emotivna tri... Mislim, verovatno ih je bilo desetine, a sad onako ne mogu naš na blic. Dobro, ko, okej, ovo je dovoljno. Naš, neki strani? Pa strani svirki imam, ne, mislim, ne znam. Šta smo sve gledali po Pešti, ono, od nešto... David Bovija, Bon Jovija, Halena, Ganse. Ganse, da, da, mislim. Pa smo tu bili zajedno. Nismo. Da. Nismo, nismo. Da, da. Pa to je sve bilo onako nekako, kao, naš, mislim, potpuno nepomljivo, kao, sve to gledaš i kažeš, wow, kao, a mislim da, ovaj, kako se zove, nemam pojma, mislim da od tih stranih bendova nekako nisam mogao nikada da pogodim trenutak kad sam želeo da gledam nešto, a da mi se, da, ukaže ta prilika. Sve nešto bilo ili mnogo kasnije, ili nekako pre dok nešto to nije bilo. Nikad nisam pogodio trenutak toga trenutno. Recimo, žao mi je što nisam gledao, recimo, Pearl Jam 92. Za ovo kasnije me ošte ne zanima. Pa dobro, nisi ni mogu da ih gledaš. Gde si mogu da ih gledaš? Pa mogu se da gledaš 92. treće, pa mogu u Holandiji. Pa da. Pa dobro, sorry, pitaš me. Da, da, da. Nemam i sad neku priču. Bili su 96. u Budimpešti. Recimo, to je najbliže što su nam ikada bili. Jeste, da. 96. Jest. Bilo je dosta ljudi koji su išli. Nisam išao. Da, nažalost, i čak da, i nije bio neki veliki prostor, da. U nešto, tamo su počinjale te, već smo ih pominjali, demonstracije. Možete u Petrificarnuku. Ma jok. Prođe, u nekom manjem nekom klubu, ne znam, zaboravim se. A on svira u Budimu. Ne znam, ja nisam bio... Ifjušak, to je bilo 2000-3000 ljudi. Pa tako, da, da, da. Da, da, znam, tako, da. Tako, tako. Da, nisam to išao gledam, nisam. Ajmo onda na albume. Dakle, ajde, albumi koji su ti i dan danas onako dobri da možda ih slušaš od početka do kraja. Uf, znači, imam od 1000, početka do kraja. Imam 1000, recimo, kao je ovako. Pričali smo U2, Unforgettable Fire.
Joshua 3. Joshua 3 je ono, kad sam kupio Joshua 3, sećam se, kao danas, bio, u 7 ujutru sam otišao tamo, bio red. Pazite koje su to godine, kao red. Bilo je njih petoro, šestoro. Sad ću ti reći, to je neki recimo, ne, 87. recimo neki, možda recimo 1. maj, ili tako neki period, ili možda 1. jun. Nije, 1. maj bilo jako toplo. Pa onda je 1. jun. Znači, bio jun. Ali je, iz ali je sam i dalje išao u školu, sećam se. 1. jun. 1. jun, da. 87. Joshua 3 je izašao u celom svetu tog dana, pa i u Jugoslaviji, na ploči Jugotonizde. Tako. Da, da, da. Tako, odlazim ja da kupim tu ploču, dolazim kući i ono kao grdno se razočara. Ko ja pustio Joshua 3, ko nekako mi... Znaš, ja sam navikao na neki nekonvencijalni YouTube. A Joshua 3 je bio onako nekako... Šta znam? Onda kao drugo slušanje, treće, ja sad slušao ploče po 50 puta. I onda u jednom trenutku kao dobija me kao taj album i kao to nikad neću zaboraviti kao. To je bila ona varijanta recimo bez nekog pretjerivanja. U recimo 2000 sam prešao recimo 40-50 puta album ceo. Ono da, constant repeat. Ne ono CD kao, nego ploča. To je. Što se tiče YouTube-a. Dire Straits Communique. Aha. To danas slušam. Danas. Ono, kada ono, kada hoću da budem relax, znaš, kao da budeš relax, ono kao, recimo, piješ gin tonic i da sanjaš neka daleka ostrva i ne znam šta, a to je engleski band, znači, odnosno škotski, nebitno je. Znači, kako se zove, nikakve veze nema to s nekim sa dalekim tim, ostrima, da, da, da. Ali mene nekako to, tako me nekako vuče. Radi ta muzika. Da. Radi me tako. Onda, recimo, to su dva, onda, recimo, Pistols i Nevermind the Bollocks. Jel? Pistols da. Sam čuo kao Nevermind the Bollocks i konto sam moj najbolji album ikada. Ćao. I dan danas ono, kad čujem Nevermind the Bollocks, setim se te emocije, to je za mene, ako ne najbolji album, rock, to što neko ko to podvodi pod neki punk, mene to apsolutno ne zanima. Nije neki punk, to je, kako bih rekao, ono, punk lektira. Ono. Dobro. Tako je. To je fashion punk lektira, ali ta album nikakve veze s punkom nema. Nikakve. Produkcijski, svirački, nikakve. To samo onako neki like koji veze s muzikom nema, možda tripuje da je to punk. Znaš li šta je punk? Nevermind the Bollocks, to je, ako nije najveći album ikada jednog benda koji je snimio tih 8-9-10 pesama i jedva ih tamo napapričio. Jedva ih tamo napapričio za tih pola sata. Ja sam ono to, kao bio sam u fazonu, kao, je li realno da je neko, to je hit do hita, to je energija, ona najbolja moguća, da ti jednostavno ne možeš da prestaneš da slušati, barem ja, ja govorim iz svog ugla. Da. To je recimo to. Onda recimo Pearl Jam 10. Sve dok nisam čuo za mene najbolji vokal svih vremena, za mene lično, znači, ovo ništa nije objektivno, nego subjektivno. Dobro, to jeste poenta tako ovoga. Tako je, da. Znači, Alice in Chains Dirt, znači, mm-hmm. Lane Stanley je za mene, znači, ja ono kao Led Zeppelin, klanjam se, Robert Plant, sve, David Coverdale, sve super. Najbolji pevač ikada za mene je Lane Stanley. Bolje ti od Cornela? U puno. Puno bolji pevač od njega. Mislim, znaš, kad ti neko kaže da je neko najbolji, onda, znaš... Dobro, okej, slažem se. Puno, puno bolji pevač. Ja bih puno, pravo da bude puno bolji pevač od Cornela, ali Cornel mi je nekako... Ja jako volim, recimo, Richie Kocena, gitaristu, koji ima isti glas kao Chris, ali nebitno je, skroz je neka druga mjuza, ja obožavam tu gitarističku mjuzi, obožavam osta Richie Kocena, koji mi je ono ko Amin. On je dan danas ono u toj istoj priči, koji je bio pre 30 godina samo mnogo bolje, modernije i tako dalje. Soundgarden nikad iz te neke priče ovoga grandža, ja nisam nekako mogao da popušim, zato što mi taj gitarista, taj indijac, da, on mi nekako nikad nije bio, znaš, ja sam gitarista. Je me razumeš? Znači, ja, znaš, ti voliš Cantrella, a? Ja volim Cantrella, mislim, to su rifovi, brate, ono, wow. Kvarte, da, da. Wow. A ovo mi je nekako bila
kao neka indie muza koja je upakovana, ne, koja je upakovana kao u Grange, taj ludački glas Chris Cornella, obožavao sam Soundgarden, ali ne znam šta mi je to falilo da bi ti sad rekao i to mi je, ovaj, kako se zove, super unknown bi trebao, jel tako? Pa dobro, recimo, i sledeći Down on the Upside isto je. Down on the Upside, da, dobro, da. Okej, klanjam se. A Bad Motor Finger možda najbolje od svega, da. Drugi. Ne znam, ja sam najviše volao Garden od svih. Okej, okay. mislim to, ja sve to poštujem. Meni je to, kad mi kažeš grunge, meni je to Soundgarden. Recimo više od svih drugih, više od Nirvane, više od Pearl Jama, više. Kažeš grunge, to je Alice. To je Alice in Chains. Dobro, okej. Okay. To je Alice in Chains, mislim, veruj mi. Mene malo Cantrell nervira, ne znam. Pa okej, okay, mene nervira ovaj Indijac. Dobro, šalim se. Tvoj je izbor, tako da. Tako je, da. Izvini što... Ne, treba što ne si izvinjaš. Ja obožavam Soundgarden, ali ne mogu da ga... Znaš, ne mogu da ga nekako emotivno spakujem sa ovim. Jer sam ja to neko više voleo. Kao najmanje sam voleo Nirvanu. Isto. Ne znam zašto. Meni je to uvek bilo ono jedno... I to njegovo samoubistvo i to tamo lakrdijanje. Dobro, to je već kraj, ali meni nekako zapravo tu možda najviše falilo tog sviranja. Malo se ono to sviranje bilo tako klimalo. Pa tu da ne bilo tog Dave Grohla. A i on, mislim, svirao je, da, jeste, da. Svirao super tamo. Super svira, da. Super je, mislim, ono kao i... I on je ozbiljna lika. I taj Foo Fighters je ozbiljan bend i sve do jaja, ali kao nekako... Ta Nirvana mi je nekako bila ono stalno plitka nešto. Ili ovo je lud, ili pada, ili raštimovan, ili je pijan, ili je drogiran, ili... Znaš, mislim, da, ja nisam... Najmanje svirka. Mada da, je svirka uvijek bila onako energična, ali najmanje... Najmanje to, znaš, ja sam ono čovjek, evo, volim konkretne stvari. Znaš, ne mi to, ko sad ja idem u sitna creca, ti si u stvari do jaja umetnik, ali se ti tu napravo, to me ne interesuje, čovječe. Ti teško, si još na binu, živiš, ono popišo se i postro po čitoj publici, sviraš gluposti neke, svista, ne znaš, tako, to je super. To može biti super nekome ko ne može da ceni ljude. Znaš, platiš kartu i gledaš budalu neku tamo. Mislim, ono, Bog da mu dušu prosti, daleko je on. Pa dobro, ali da nije bilo njega, pitanje je da li bi se čulo za granč. Znaš, s te ma strane... Bi, ma te bi, strane čoveče, ma on bi. On je to izgurao na svojim ma nekim on plećima. To, ma kakve, pa nije, ja ne verujem uopšte u to. Znaš, Seattle je bio kao Novi Sad, 92. treće. Ritam nereda, Tasty, GBB, Huntersi. To je bila ta neka skladna se, priča. Vrilo se, da. Vrilo, svi su bili prijatelji jedni između drugih. Evo to priča, Duff McKagan, oni su svirali u dve garaže, ceo grad zajedno. Oni su jedni drugima davali, koji mi tada? To, kao ti nekoga tu da ni podaštavaš. Ma dobro, te bi da, to sve bila kao braća, rođena 92. treće. Svako bi ti bio u fazonu, ja sećam kad smo išli u Holandiju, kao Radule, kao pojačalo, Radule, ko ideš mesec dana u Holandiju, pa ko bi ti danas kao Radule, evo glava, da. Ko svirajte, razumeš? Tako, znaš, to je jedno vreme neke, ono kao pure emotion, razumeš, ono, kao čisto prijateljstvo, ljubav. Kao, tako volim što si super uspeo, što ljudi pevaju tvoje pesme i obratno i sve, svi smo se svakome kao divili, tako i taj Grange. On je utabao, slažem se, zašto je prvi, jer je to ranije izašlo od ostalog. Pa je dobro, gurao je on to, znaš, Nirvana je postojala još s kraja 80. Pa Bleach je 87. Tako je, dobro i Gardeni su, ali... Ovaj, da. Ali jeste, on je to izgurao. To je recimo, no, nebitno, to je okay. Recimo, eto, kao pet albuma, kao šesti album, recimo... Ono, ovaj, kako se zove, prvi jedini album autorski Krima. Dobro. Mislim, sad idemo, ali ja stvarno, ja ne mogu da slušam muziku i da pričam u jednoj toj nekoj sekvenci nečega. Znači, meni je muzika. Dobro, stvarno, ne, sve okej. Okay. Znači, prvi Krim, album Krima, ovaj, kako se zove... Prva super grupa. Hendrix, da. Are You Experienced? Dobro, da. To je to. Sve. Springsteen. Tunnel of Love. Tunnel of Love je ono kao album koji sam ono slušao 1789 puta, pa puta 10. Kao i gledao tu ploču na tom Cadillacu, znaš kao. Jednom ćeš i ti ovako kao. Born in the USA. Aha, dobro, da. Tad sam bio klinac, kupio sam je Levi's 500 Cats, kapa kao i ja, Bela Maja. Molim lepo, Starke. Ajmo do ja. Bryan Adams, Reckless. To se baš ne bi složio. Pa
Pa to je ušte nebitno. Ali da, kao što rekoh, nije bitno. Joe Cougar, Mellencamp, Scarecrow. To su sve ti tipo, ono, Springsteen oliki, da, da, da. Pa nije, to je Amerika. E, ima novi album, ne znam da li se sluša. Jesam, da. Fenomenalno. Znači, to je Amerika. Da, da, da. Ja sam ono, ja nikad nisam bežao. Znači, moj sklop slušanja muzike je bio ovako. 87,93% je uvek bio USA Muse, a nešto malo je tu dolazilo iz neke engleske. Ali ako gledamo ko je šta dao svetu, razumeš? Znači, doćemo do najvećeg benda ikada, koji se nikad više neće poneti i nikad više neće. To su Beatlesi. To je najznačajnija, najveća priča ikada ispričana. Slažim se. Ikada. Ali i oni su preokrenuli Ameriku. Pa, zbog toga ti pričam. Da. Posle njih su i zajedno s njima su došli Stonesi. Ovi su fini, a nisu bili fini uopšte. Nego je njihov menadžer rekao, je, čuviš, e, vi samo nastavite tim. A ovo mi je rekao, e, vi samo to. Udrite, da. Tako je. I tu je bilo kao ono, kao Zeka i Vuk. Razumeš, varijanta? Znači, kako se zove, posle toga je došao rock. To su Cepelini, Cream, pa posle Purple. Odakle su? Engleska. Onda posle toga došao heavy metal. Judas Priest, Saxon, Sheffield. Iron Maiden, jel tako? Mislim da, da, mislim. Sheffield. Koji je to band? Da, da. Koji je to band? Znači, opet engleska. Onda došao punk. Ne, pre je bio punk. Pa nije pre, punk je došao 76. a 7. Znači, Clash Pistolsi. Da. Koji su preokrenuli, znači mi stalno pričamo englesko. Engleska je prodala kao Elan Fora, kao, znaš, kao vi super svirate. Jer Ameri su super svirali. Imali super opremu, velike turne, sve super. A onda im ono kao ovi zabace kao priču, kao Elan sad kao malo fora. I ta fora je i fashion, jel tako? Jeste, i sve, fashion, i lifestyle, i muzika. I onda ovi se kao prime, onda oni tamo to doktoriraju. Kao, znaš, pa nije tako. Novo, pa ne, čekaj, kao ovi kao dođu, kao Hey Metal, on dođe 300 američki bendu od Hey Metal, koji sviraju 400.000 puta bolje nego ikada jedan Englez. Ali, nema veze, da, to vam je. E, samo nisu imali odgovor na grunge, nego su imali... ovaj, imali su Britpop. Imali su Britpop. Oasis, ne. Blur, ne znam ja šta. Što je isto svašta. Super. Da, da, da. Jako dobro. Pa to ali, je spaslo englesku muziku. Da. Pa spaslo englesku muziku, ali tu je već bilo kao... To je već bilo kao... To je otprilike kao i neki kraj. Pa ne bi se složio. Mislim, kraj što se tiče do kraja 90. godina, šta je posto toga Engleska dala od 2000-ih? Ima sad ove Edi Širane, ove pevačice, ne znam. To je sad pevače, da, da. Ima se Radiohead. Pa to je Radiohead, brate, Radiohead je bend iz 90. godina. Ali su nastavili. Pa nastavili su, pa dobro, to svako. Gledaš koje bendu imaš 3000 bendova iz Engleske. Govorim ti o nekoj nešto priči, novo, da. O nečemu novom, nema. Ne, oni sad guraju te, ne, ta engleska top lista je neslušljiva, potpuno, to ne može se slušati. To je strašno. Ni ne slušam. Šta ima na sad trenutno? To. Ni ne slušam. I uglavnom, ta neka priča kao Englezi su prodavali znanje, znači know-how, da. Je li tako? Prodavali su know-how, a ovi su kupili ideje i onda su to ono doveli doktorirali. I onda imaš ono 79, 80, a vi svirate hard rock, da, i kao tako je došao Van Halen. Znaš koji veliki ovaj bend, doduše nije engleski, nego je sa britanskog poluostrva. Ostrova, pardon. Da. Muse. O Muse, da, wow. To je veliki bend. Volio sam i Placebo. I dan danas je volim Placebo. Every me and every you. Da. E, ok, idemo još na pesme drugih autora, izvođača, umetnika koje bi voleo da si ti napisao. Da su tvoje. One You Two. Zašto? Pa zato što i Sunday Bloody Sunday. Mislim, Sunday Bloody Sunday zbog teksta, ne samo kao zbog Muse, One zbog atmosfere, a New Year's Day bi volao zbog svega. I to mi je najdraža pesma, recimo, YouTube. I sve mi je dojajakao u toj pesmi. Taj tekst, to sve kao... Atmosfera, da, sve to. All is quiet on a New Year's Day. Da, da. Kapiraš? Znači, to ko ne zna, ceo tekst, znači, to je ta kao neka politička previranja u Irskoj, kako je sve odvratno, kako se svi raduju, pale lampione i jelke, a tamo je sve kućina. Sorry. Znači, recimo, to bi bila neke, onda recimo, ovo bi Rivera Paradise, Stevie Ray Vaughan.
Evo ti gitaristički koliko hoćeš, razumeš, onda recimo Dreams Van Halen, onda recimo Pearl Jam Review Mirror. Bravo. Da, bravo. Bravo, jesi. A? Jesi, da. Impossible. Kako pesma? Da. Sve. Uf. Onda recimo... Nema ni tri minuta pesme, sve ima, sve. Sve što treba. Riff. Sve. Onda recimo... Police King of Pain. Aha, dobro. Ja volim Coplanda. Naravno. Mislim, i to mi je stano, Police mi je, ono... Zaborio sam. Kažem ti, sad kad bi, znači, ja mogu sada 5 godina i 8 noći da pričam. Ne možeš to, znaš, ja sam toliko se naslušao muzike da jednostavno ne mogu ja da tražim sad te neke priče koje bi, znači, od ovoga novoga volio bi da napišem pola pesma prvoga debi albuma Chris Stapletona. Ne znam ko je bolje, ono. Tekst, atmosfera, sve ono kao. To je to kao. Trakovi, viski, Amerika. Sunce, peace. Ne, ali kao, šta nam treba s 52 godine? Znači, mi smo u ovoj orbiti, kao. Kao kad si bio klinac, ono, ništa nisi kapirao. Kad si malo tu kao nešto narastao, tu si hteo da pokušavaš da saznaš mnogo više nego što znaš i što možeš da... Što si mogao da upiješ. On si kao bio kao, kao meni ovo bez veze, ja sam kao spreman za ne znam šta. A u stvari ništa to nisi kapirao. Onda si skapirao, to se više nije događalo, onda si to kao gurao do neke godine. Sad sam on kao 52 godine, bole me, ušte me ne zanima kao neka mistika i ne znam koja ono sviranje kurcu. Zaprostiš. Dobro, to se zove životno iskustvo. Tako je, ono, naravno, interesuje me kao bourbon, majke mi. Tompusi. Tompusi, to mi je bez veze. Aha. Znači, interesuje me kao ono, trakovi, bourbon, pustinja, ono, sunce, ono, 2918. Da. Ko zna, a zna neko, koji je to broj, on će shvatiti da je to, ovaj, kako se zove, i onako ljubav. Eto. Hvala ti što si bio gost podcasta u 4 zida. Ovo je 10. ujedno i poslednja u ovom prvom delu sezone. Sad ćemo na kraći letnji odmor, pa se vidimo ponovo u septembru. Aleksandar Medan bio gost. Ništa, eto, gost. Ja ću biti ponovo u septembru. Biće, da. Samo da se skupljim ulaznicama. Da. 399,99 ti ćeš napisati tamo. Sve i onda ja mogu da gledaju ovaj prvi deo. To onako bilo malo više opuštujuće, neformalno, znaće ljudi da cene. Prepoznaće, da. Pa da. Hvala ti. Love you.